Danas, dragi moji, kao i na većinski, što možete vidjeti na svim socijalnim mrežama, pričamo o receptu za uspeh. Meni se nekako čini u posljednjih 10-15 godina da najveći ovaj recept za uspeh da prodaješ mula za bubrege, i to najviše na socijalnim mrežama. Nema više niko da kaže da možeš da uspeš tako što naučiš da ugradiš pločice, što naučiš da otključaš, ne znam, neku bravu zaključanu. Nekako sve se zasniva na nekom prodavanju novca koga nema, na uzimanju kamata na novcu koji ne postoji. Volite više da plaćate ono cash lovom ili karticama onim plastičnim? Plastikom. E, tako kad platiš plastikom, onda imaš utisak da nisi potrošio svoju lovu. I ja tako kad plaćam plastikom, u stvari ne shvatam da je to stvarno neki novac, postojeći novac. I onda smo pričali tako, moje urednice Mili i ove Emilije i ja, da vidimo čemu bismo mogli pričati i šta je to što danas definiše uspeh. Po nekoj definiciji danas je uspeh uvek vidljivost, prepoznatljivost i naravno ogromna lova, čukica, volan, ovo, ono, znate već kako to ide. Ja bih danas da pozovem u goste nekog, ako moram da priznam, ispunjavam danas i želju svojoj drugarici Senki, koja je rekla, ja molim te da zoveš ovog lika, kako je dobar frajer. Ja se mislim, dobro, zvaću ga, ali on ima svašta pametno da kaže, mislim da je to mnogo važnije. Moj prvi današnji gost je Vladimir Đukanović, filozof sa Wall Street. Jel znaš ti koliko je meni Senka? Ćao, jesi dobro? Top, odlično. Senka, gledali smo tvoj neki intervju, da? I kaže ona, joj, vidi ovog lika kakav je frajer. I kaže, ništa, doveš ću ga kod tebe da se ošiš. Pa daj, daj. Imaš kosu, hvala Bog. Ja sam vidiš, onda zarasta sam. Da, malo, malo tu oko ušiju samo da te štrisa. Duša, onaj ženski friz. Nije, ošišao sam se zbog tebe. Stvarno? Danas, jutro sam se ošišao. Da li ste gledali film Vuk sa Wall Streeta? Dobro je, odlično. Odlično što nisu. Njega zovu srpski Vuk sa Wall Street. Je li to sve tako kao u filmu ili nije? Ništa nije tako. Naravno da ništa nije kao u filmu. Nemojte ni gledati taj film. Totalna glupost. Vlado, sedi, molim te. Moja stolica je tu. Ej, kad si gledao taj film, mogu da vidim šta je to? E, to ti je knjiga moja. Hoćeš mi pokloniti makar jednu? Da, naravno, donesem jednu za gošću i jednu za tebe. A kaži mi, je li ja kao neko ko se apsolutno ne razume u novac i u kamate? Odlično, ovo je roman o veštačkoj inteligenciji. Veze s lovom nema. Stvarno? Pa sad je veštačka inteligencija povezana direktno s lovom. Ja sam uvek u centru nečega što se dešava, to je bitno. Lova je prošla stvar. Sad će veštačka inteligencija pravi lovu, svi će biti bogati, svi će čuke u tom... Svi ćemo da imamo sve. Misliš? Ma sigurno nema šta da mislim. Dobro, Vlado, ajde. Kad ti kažeš iz tvoje... Samo da preživimo. Da, samo da preživimo ovo nešto što se zove veštačka inteligencija. Imali smo mi o tome temu jer nekako mi se čini da smo sve bliže Terminatoru nego što smo ikada želeli da budemo. Pa jesmo, vidi, ono, tehnologija se menja rapidno, menja se brže nego ikada i sada taj progres postaje eksponencijalno. Ta brzina naša, jednostavno nije. Navikli smo mi poslednjih 200 godina, svedoci smo raznih tehnoloških... momenata i do sada je sve to bilo jako pozitivno, generalno. Imamo i negativne stvari, vidimo svo ovo naoružanje, poubijaše se ljudi tim naoružanjem. To je isto tako efekat tehnologije, to ne treba nikada preskočiti, ali danas prvi put imamo inteligenciju koja je nama konkurentna. To je razlika. Znači i ovaj sat, i ove cipele, i ovaj sto, i televizor nisu razmišljali, nisu mogli da lupaju glavom šta dalje i šta s nama. Ali sada smo suočeni sa tehnologijom koja svaki dan razmišlja šta dalje. E, ali moram da ti kažem nešto. Skoro smo, moji kolege iz grupe TAP 011 i ja, pa kao postavio je Milan iz TAP-a pitanje, šta imaš da mi kažeš o grupi TAP 011? Veštačke inteligencije se toliko nalupala gluposti da ja nemam reči. Prema tome, mislim da to nije baš jedan kroz jedan sve. Pa da, ali znaš šta je scary? Pitaj ga za dva meseca. Aha, on uči. On uči i to je taj moment što je scary. Da on sada tebi da isti odgovor za dva meseca, to bi bilo super. Znači, ne bi imali sve ove probleme. Ali je problematika u tome uči. Problematika isto, koji je motiv te mašine da TAP 011 kaže baš to što kaže? Znaš ti motiv? Nemam pojma. Ti nekada sreteš mene pa se ne znamo pa se upoznamo pa onda želiš da provališ. Šta su motivi ljudi kada ti nešto kažu? To je izuzetno bitno. Uostalom, kad počiniš neki zločin, kad odeš pre sudiju, prvo je ostane stvari motiv. Što si tu radio, macane, da vidimo o čemu se radi. I mi još uvek ne znamo motiv. Znači, stvoreni su ti algoritmi,
to samo učenje. Igra nije u pitanju svakako, da. Apsolutno, ali nemamo motiv. Evo, sad je skoro izašao neki intervju gde ovaj, kako se zove, gde veštačka inteligencija ubeđuje ovog voditelja, isto to kolegu, da se razvede, šta će ti to, šta ovamo, idi aj s nama, ovamo. Mislim, čemu sve to? Tako da je veliko pitanje da li ste dobili odgovore koje vi hoćete, da li su oni dali prave odgovore zato što ne znaju ili postoji neki drugi motiv. Znaš kako, ljudi lažu često, to znamo. A ljudi lažu uvek sa određenim motivom. Ali se još ljute kad ih uvatiš, znaš. Hvala Bogu, ali ljudi veoma dobro znaju zašto lažu. Tako, imaš jasan motiv iza svake laži. Tako da veštačka, taj aspekt je veliko pitanje. I drugi aspekt je, pitaj za dva meseca pa ćeš da vidiš. Mi smo ovako radili, bukvalno dva kompjutera, isto prijavljeni, sve isto pitanje u istoj sekundi. Klik, totalno dva različita odgovora. Stvarno? Dobro, znači to je malo izbunjujuće. A ti kad uzmeš digitron, ti kad klikneš 2 plus 2, uvek je 4. Uvek je 4, da. E, ali sada si o tome vodi spor, da li je rasizam reći da su 2 plus 2, 4, pošto neki ljudi imaju ideju da to nije 4, nego je 5. Da, kažu da je matematika proizvod belog čoveka. Jo, Bože, znači ode sve tu vraži mater. Koje godine si završio u Americi? Kada si otišao u Ameriku? 92. Zbog svega što se dešava u Jugoslaviji? Da, zbog haosa juga, haos, raspad, ratovi i toga. Ti si osetio da će biti gore ili... Pa jesam, desuli smo. Koliko si imao godina tada, ako nije tajna? Sam imao 19 godina, ja sam 72. godište. Da, ja sam sad nešto četvrto. I otprilike tada sa tih nekih 19-20 godina sam pokupio prnje i otišao. Zato što sam shvatio da je, mislim, shvatio sam, zemlja se raspadala, ko nije... Znaš kako čudna je bila ta situacija. Rat je krenuo, a ljudi su i dalje nekako maštali da se ništa od toga neće desiti. Mislim, ja sam imao neki osjećaj. Naivni smo bili možda malo. Pa vidi, znajući tu našu istoriju, ja sam znao da će ta raspad biti takav kakav je bio i onda sam skontao da stvarno po sledećih... Jednostavno, nije bilo budućnosti. U tadu na Balkanu nije bilo neke preterane budućnosti u tom momentu. Bilo je jako teško i preživeti, jako je bilo teško i edukovati se. Sve je bilo izuzetno teško. Jeste, bilo je teško. Oni koji nisu imali kuda, ostali su. Oni koji su imali kuda, pobegli su glavom bez obzira. To znamo svi. Međutim, ti si nekom igrom sudbine, jesi želeo tamo da završiš ili si prosto završio na Manhattanu, na Wall Streetu? Pa vidi, želeli smo već u drugoj godini smo znali da tamo hoćemo. Nismo znali prve godine, pojma nismo imali ko je to, šta se tu dešava. Mislim, otkud ti znaš, dolaziš iz nekog, da kažem, iz komunističke zemlje, nemaš pojma šta se tu dešava. I onda ti krenu tamo je neki vosic, sad kreneš da učiš o tim stvarima. I čim smo naučili za tih godinu dana, bilo nam je jasno da je to jedini cilj tamo. I mislim, taj neka moja ekipa, mi smo imali jasan cilj tamo i nigde drugde. I ostvario si ga. Je li ti se dopalo to tamo što si radio? Da, nevjerojatno da. Je li to stvarno, spomenula sam Vuka sa Wall Streeta, Buforda, je li Buford, je li tako beš? Nemam ti ja pojma, to su ti sitni igrači tamo, to su ti gluposti. Još valjda su neke prevare u pitanju. Da, mislim da je bolje gledati onaj film sa onim, kako se zove... Nije Kirk Douglas, nego sin njegov, kako mu dođe? Michael Douglas. Ako pogledaš taj film, to ti je neka dobra aproksimacija toga, glorifikovana i dramatizowana, naravno. Ali ovo su gluposti, ovo su, mislim, te stvari. Šta je potrebno za uspeh konkretno u Njujorku? Evo, ja sam skoro bila u Njujorku, doduše samo 4 dana i kao turista, i shvatila sam da je to jedan ogroman grad, pre svega, multinacionalan, pre svega. Bukvalno sam imala utisak da kada uđeš u Njujork, da je nekako smisao Njujorka da ti pokaže sve jednu rasu, sve jednu, kako bih rekla, fizionomiju koja postoji. Znaš, kao da je neko iz celog sveta, iz svakog sela na svetu, ako izabro jednu jedinku i stavio Njujork da... grad. Jeste, neverovatno. 50% ljudi su ti došljaci. Sad, da li su došljaci, kažem, internacionalni ili tu nacionalni? Vidi, čovjek ko dođe iz Sijetla u Njujorku, on je isto tako zblanut kao i neko sa Balkana i neko iz Afrike. American English nije svuda. Više i ljudi ima koji govore taj neki klimavi, ono kljakavi engleski, nego što govore čist American English. Moja impresija je bila da je izuzetno busy, da je prepun, da se radi mnogo, a sa druge strane imaš sjaj i bedu. S jedne strane, ljude koji prodaju one, bukvalno te žickaju za dolar ispred Joe'eve pice i sa druge strane penthouse na 350. spratu. Amerika je surova zemlja, znaš. Ne možeš Ameriku da porediš sada, ne znam, znaš kako je Evrope, ovo... Većinu evropskih zemalja, to su socijalne države, razumeš, koje gledaju da daju
pa im je onda tako malo i rast usporen zbog svih tih davanja i tako dalje. To je druga. A Amerika, mislim, to su dve najsurovije zemlje. U ostalom kome su bili su Amerika i Rusija. Amerika sa te strane ne zanima njih. Zanima ako si pametan, ambicioz, možeš nešto radiš, super. Ako ne možeš, ono, jako teško nađeš mesto u tom društvu. Jedan korak te deli od potpunog debakla. Pa sad, jedan korak, ono, možda je to malo onako surovije, ne baš jedan korak, ali jednostavno, ne postoji ta društvena mreža koja postoji u Evropi i u Srbiji. Znači, nema tamo baba, većina ljudi tamo nema na koga da se osloni. Zato što baš su to, došli su od nekuda i ti si sam tamo, nemaš nikoga. To su ti ljudi kao kada ljudi u Beograd dođu iz unutrašnjosti. Pa ja njih sada daleko bolje kapiram nego pre. Znaš kako, i onda je nekako je i logičnije kad su oni uspešniji od lokalaca. Znaš kako, mi dosi naš četvorica, mislim, ono, svi pali s Marsa. Jeste drugari iz kraja bili? Kako, s kim si odišao? Ne, mi smo bili drugari sa fakulteta, naš četvorica. I onda smo krenuli tamo, živjeli zajedno, borili se zajedno, vidi. Jesi morao da radiš još neki posao osim? Ne, nema teorijske šanse, ma kakvi. Kako ste preživljavali kad ste stigli? Pa nikako. Šta ste jeli, bre? Nikako. Vidi, tražili lepo devojke i zabavljali se sa njima i gledali da imaju bogatog tatu, u tom momentu. I da imaju pun frižider! Pa hvala Bogu, da. Dobro, važe. Dobro, Balkancima to nije teško, zato što su dobri frajeri. Nije bilo teško, mi vidi, šalim se, ali generalno nema šta. Prve dve godine, to onih slavnih 300 eura za koje neće ovdje ljudi da radiš. Šta da radiš? Mi smo morali da radimo to, ali je lepotak. Vidi, kad nemaš izbora, to je nekada mnogo lepše nego kad imaš. Znaš, ja sam imao mnogo bogatih Mislim, imam ih i danas bogati Amerikanaca prijatelja koji su jednostavno jako brzo odustali od toga. Zašto su mogli, jel tako? Dođi, ono, pozove baba, jao, kako je, sine, teško je, ajde, pusti ti to, ajde, dođi ti kod babe. Ja nisam imao gde, nazad. Nisi imao izbor. Pa nisam imao nazad. Da li je u osnovi zapravo nekako recept za uspeh upravo to? Jer videla sam jednu američku, ja ne znam ni kako se oni zove, ni bitno, ona je neka uspešna, bogata žena, i rekla je ovako, nikada ne zapošljavam privilegovanu decu koja dolaze iz bogatih familija. Zato što su oni navikli na privilegiju, navikli su da ne moraju da se dokazuju i navikli su da idu lakšim putem. Uvijek zapošljavam često strance, ljude koji su došli from the gutters, što kažu iz kanalizacije, iz totalnog neuspeha postigli mnogo. Oni koji su imali stipendije, koji su se borili, zato što oni znaju da se bore. A nama za uspeh svake firme potrebni su ljudi koji su u stanju da se žrtvuju i da budu borci. Je li to suština, ono kao recept uspeha? Znaš kako, delimična suština. Ja sam, mislim, jako moj dobar, to je Piket familija, jedna izuzetno bogata familija. On je sedeo do mene i on kad je meni objasnio, vidi, kaže, ja znam da je mi sedimo na istim pozicijama, za tebe da budeš ovde Space Shuttle. Za mene moj tata je pozvao predsednika J.P. Morgana koji je rekao, dok je, nije problem. Znači, mislim, u Americi isto veze su suštinska stvar, veze su sve, mislim. Tako je, network je. I što kažu, networking je, pa sigurno će on dubaci svoje dete, neće čeka nekog klinca s petlog brda, to je sigurno. Ali ako ti završiš među njima, onda oni to gledaju. Zašto? Pa impresivno. Jesi ti njima malo bio egzotika, ajde priznaj. Pa vidi da sam bio egzotika. Jesi se malo ložili na taj tvoj, kako bi rekla, sirovi pristup život. To je okruženje dobro za... Naš mentalitet nije dobar za mnoge stvari. Znači što muški, balkanski mentalitet nije dobar za mnoge stvari. I to u tome sve tu uverio, ali za tu branšu jeste. Dobro. Znači, taj agresivni, brzo donošenje odluke, znači agresivnost, idem napred, ne gledam nikoga, taj moment da. Znači, u tom nekom periodu. Pa onda kad dođeš do neka, onda moraš malo da se civilizuješ. Šta ti je bio najveći izazov kad je civilizovanje, po znacima navoda, u pitanju? Šta ti je najteže bilo da u svom balkanskom mentalitetu, iako ja volim balkanske muškarce, moram da ti priznam, nekako, valjda sam srasla s tim, pa sam navikla. Pa da držim jezik za zubima, eto. To ti je bilo najteže. A moraš nekad, da? Pa nekad moraš, da. Pa vidi, mene bi ubili drugi dan. Više ne, ali to je onako, ali sa druge strane, kažem, te neki američki mentalitet je meni prijer, su oni generalno jako otvoreni. Jesu. Za razliku, ja Evropu nešto ne volim, ne varim, mislim, znam da ljudi vole ovde, obožavaju, ja to ništa ne volim tamo. Što ne voliš Evropu? Pa rekao su mi svi tutavi, mutavi, tako su nikakvi, razumeš. Pritvorni. Bez veze, da, zatvoreni, nemam pojma, ja sam navikao na te otvorene, na primjer, u biznisu. Znači, kod njih je potpuno sve, ono, i medija sres. U London, mislim, to je bio jedan, da kažem, kulturološki štok što se tiče biznisa. Stalno to neko muljanje koliko nas. Ja, ovo, nemoj da kažeš ome. Amer ti kaže, izvini, kaže, hoćemo štampom ovu knjigu. Možda dođeš sutru ujutru i da doneseš farbu. I to je to. Ja kažem, može i ne možemo. Ćao.
Ovde ti je, ne znam, zovio, znaš, jednostavno... Možeš da taktiziraš ovde više, jel? Da, da, zato su oni daleko uspešniji, zato što su jasni, direktni i brzi. I rade više. Rade mnogo. Ma rade mnogo više, to je iluzija. Pa ja sam pobegao, prva stvar što sam pobegao, da ne bi radio više. To je balkanski moment koji je neprocenjiv. Da se ne lažemo. Da se ne lažemo. Jel oni, kada... Ja sam i to imala utisak, recimo, da izuzetno lako stupaju u konverzaciju. Lako ti se obrate na ulici. Da, jako su komunikativni. Znaš, on kad te... Amerikancu, kad nešto treba od tebe, on ne pravi neke šeme. On stane ispred studije i kaže, izvini, ste vi goca, meni treba to i to. Tako je. I ti kažeš da ili ne. I on ide dalje. Razumeš? Ne pravi neke... I potpuno u redu da mu kažeš ne. Znam kod nas, meni bi već bilo, sad ti znaš gocu, ti zovi, ali zovi njenu strinu, ali strina da sedne kad je ona raspoložena, čoveče, idi pitaj ako ti nešto treba, ako ti ne treba, nemoj pitaći. Jeste, to je fenomenalno kod njih. I oni su brži u tome. I on sada kad pita pet goca nešto, četvrta će da mu pomogne. Jer tako? Tako je. A ovde kod nas nekak da se smisli šema... Ode život. Prođe u tom muntanju i u traženju veze. I to je generalno tako sada, razumeš. Čitava Evropa je takva. Jednostavno, nemate otvorenosti i nemate brzine, razumeš. Ovde nekada kad radiš, ne znam, s Italijanima, to ti pošleš mail, pa... Pa dobro, Italijani su otprilike ko mi, to je isti temperament. Meni je interesantno bilo to što, kada smo pričali o tebi, koliko si godina bio u JP Morganu? JP Morgan je velika brokerska firma. Pa vidi, to je ono što nas zove broker. Imaju brokerski deo, ali to je najmanji segment. Investicioni deo je najveći. U kom si ti odeljku radio? Pa ja sam bio u tom JP Morgan Asset Managementu, u tome gde se investicije plasiraju. I nisam bio broker, nego trader. To su sada velike razlike tamo, ali ovdje u Srbiji to je onako... To je sve isto. A kaži mi ovaj, u čemu je razlika? Evo meni kaže, ja nemam pojma čemu ti priča. Pa to ti je razlika između taksista i vlasnika firme koja je taksija. A, dobro. Znači ti si vlasnik firme, a brokeri rade za tebe. Da, to je razlika. Broker ti je ko broker, ko u nekretninama. Radiš za neki fil, tako da ne plasiraš novac za druge ljude i ne kontroliš taj proces. Da. Dobro. Kada se radi sa tuđim novcem, da li ljudi tamo imaju više, kako bih rekla, da li su oprezniji tamo? Daleko veću odgovornost imaš prema tuđu, to se zove fiduciary duty, to je nešto i to ono što te nauče i zato te ljudi posle i poštuju, zato što kad prođeš sve te vete, kad te izvetuju na taj način da ti stave toliki novac u ruke, zato posle i zadržiš tu neku reputaciju da te ljudi znaju takome, jer jednostavno ljudi znaju da ćeš se o njihovom novcu brinuti bolje nego o svom. I to jeste. I to jeste ta razlika u tim nekim financijama, u tim vrhunskim institucijama rade takvi ljudi. Zato ja kad kažu vuk sa Wall Streeta, to ti je, razumeš, to ti isto. Da. To ti je razlika između filharmonije i šibicara ispred nje. Jasno. Nema veze, nekako ljudima je glamur onako uvek interesantnije što se to je. Ima u tome da se ne lažemo, ima u tom poslu dosta glamura, ima dosta para, ima dosta svega, ali ne na taj način. Ne na taj način kako oni to prikazuju. Kaže, možda taj film, taj Wall Street je možda mnogo, to je stariji film iz 80-ih. Jeste. Ljudi verovatno ni ne sećaju. Je mnogo bolje ako hoćeš da vidiš kako to otprilike funkcioniš. Da li je taj posao tamo toliko beskrupulozan i toliko... Pa nije ništa, to nije tačno. Sve je obrnuto. Stvarno? Izuzetno je časan posao, ljudi veruju sa milionima, jedni drugi pozovu te, sve ti veruju na reči, kada kažeš da je tako, to je tako. Stvarno? Nema tu, vidi, nema tu nikakve brskog... Tu se samo pravi veliki novac, to je jedina razlika. Nema tu, vidi, ja sam bio, eto, ja sam poslije toga se oprobao u filmskoj industriji, u Hollywoodu. Ha, ha. Šta si radio tamo? Ha, ha. Pa šta sam radio, ladili me za lovu i to je to i pokupio se. A, znači Hollywood je taj koji... Pokupio se, pa tamo ti, to je najveće leglo hoštaplera i prevaranata. Takav osite, to si... Alo, to ne možda shvatiti šta se tamo dešava. Same here. Ma samo su nas uradili ovako za godinu dana. I ništa. Hvala na lovi, vidimo se. Aj, čao. Donesite još. Donesite još ako hoćete da vidite nešto na sto. Da, bilo mi interesantno, ne znam da li si gledao možda tu seriju The Offer, o proizvodnji, odnosno o snimanju filma The Godfather, prvi deo, kako je stvari producent našao pare i kako je to bilo zapravo mukotrpno. Taj film proglašen najboljim filmom svih vremena, a snimljen je sa nekim minimalnim budžetom i na foru i uz dozvolu mafije i tako dalje i tako dalje. Da, tamo u Hollywoodu kad skontaš šta se sve dešava, to... Znači, ne može da raščivije. Znači, taj biznis svet zapravo koji... I samo da uplati ovde jednom firme, nema ništa para, nula para. Gde je ovo? Kad će film? Kad će film? To ti je otprilike kao ovde sa muzičkom industrijom. Još primam neke mailove tamo, od nekih tamo, nekih... Jel ti žaljujemo, na primjer, mail doći će... Evo, samo što neće Brad Pitt, samo da se probudi. Samo da pogleda scenarija. Samo da pogleda scenarija.
Ma da, absolutno. Kada si se vratio u Srbiju? Pa vidi, mi smo prodali taj fond 2010. I onda sam se ja polako, bio sam još par godina u Londonu, morao sam da ispoštujem tu primopredaju, to malo traje. Tako, ali generalno tu, od kad su mi se rodili sinovi, generalno mi je bio plan ovdje, imam decu. Ne, banja mi je ovdje. Stvarno? Da, da, raj. Raj na zemlji. Šta me gleda? Ne znam. Kako kome? Ne, a isto mislim da ovdje ima puno potencijala i da ima, naročito u Beogradu, puno love, samo treba da nađeš način da je ovaj zaradiš. Pa dobro, ima, vidi, love ima na celom svetu, nije u tome. Ovdje je kvalitetan život, kvalitetni su odnosi u porodici dalje. Još smo, da kažem, polunormalni, onako, tako da je meni okej. Ne bi ja bio ovdje da je loš. Da, verujem. Ja sam uvijek u svom životu bio tamo da je dobro. I ne zanima me da bude. Koje je tvoje sada primarno zanimanje? Pisanje. Pišeš knjige. Pisanje. Dobro, i videla sam te da daješ ne... Je li imaš ono te neke kao coaching i... Pa ne, mi savjetujemo tu neke firme tu i investiramo novac, ono, klasično, ali to nije operativan posao više. Imamo ljude koji se time bave, tako da to je... Da li ti misliš da su uspešni samo ljudi koji su zaradili mnogo novca? Ma ne, kakvi, koliko ja uspešnih ljudi znam koji veze nemaju slovom. Da, kakvi to je. Pa vidi, uspeh ti je, sada, znaš kako, hiljadu nekih načina kako priđeš tome. Ja kad sam gledao tome, veoma jednostavno. Prvi ono što zovu u psihologiji, bar na engleskom, ne znam, predictor of success, ti IQ. Dobro, prvi preduslov za dobro. IQ. Imaš visok IQ, bit ćeš uspešan. Ekonomsko i društveno. Ja pričam o ekonomsko-društvenom uspehu. Znači, da li je neko sad ovo ili ono, nebitno je. Znači, to ti je prva i osnovna stvar. Znači, daleko ti je bitnije, na primjer, da imaš visok IQ, nego ti tata bude bogat. Jer je mnogo veća šansa da će ti biti bogat, nego ako imaš, na primjer, glupo dete. Ti si bogat, a sin ti je glup, velika je šansa da će izgubi sve te pare. Tako da, to ti je prva osnovna stvar, to ti je prva stvar, druga je obrazovanje. I onda treća, četvrta, peta i šesta su toliko marginalne da su suštinski nebitne, po meni. Znači, ti ako su inteligentan i obrazuješ se, ti ne možeš da izgubiš. To je nemoguće misliti. Da li obrazovanje, pod obrazovanjem, misliš klasično školsko obrazovanje, pošto često sada već vidim na socijalnim mrežama, naročito taj uticaj iz Amerike kao wokeness i te fore, da to klasično obrazovanje nas zapravo drži u jednoj, kako bih rekla, ćeliji koja nas drži daleko od suštinskog znanja. Pa vidi, klasično obrazovanje je u velikom problemu, da ne kažem u klasičnom problemu. Zato što se sada, zbog tehnologije, se sve rapidno menja, naročito zbog veštačke inteligencije. I šta se dešavalo posljednjih 30-40 godina, jednostavno akademska zajednica nije držala korak s tehnologijom. I njihova je krivica, apsolutno. Sada se nešto hvataju za glavu, sada kad je sve otišlo, da kažem, baš predaleko i sad se oni čude, ne znam, u Italiji hoće zabrane ChatGPT. To je nonsens. Samo zato što si ti bio nesposoban i nisi uspio da držiš u korak sa nečim, ti danas hoćeš nešto, pazi, da zabraneš ChatGPT, te budeš totalni idiot. Znači, umjesto koristiš tu tehnologiju za dalji napredak i zašto? Pa tvoja konkurencija će iskoristiti, ne moraš ti, tebe neće biti. I to je čitav, znači, klasično obrazovanje u velikom problemu. Ali sa druge strane, ja kažem ljudima ovdje, ti imaš danas šansu da slušaš jednog Stevena Pinkera, koji je legenda, jedan profesor sa Harvarda, njegova predavanja su na YouTube-u. I free su, je li tako? Apsolutno free, evo sad ja i ti kliknemo ovdje i stavimo njega i gledamo njega šta priča. Znači, sa druge strane, ja kažem ljudi, ako to ne iskoristiš, nego, ne znam, gledaš na YouTube-u gluposti, ja kažem, gledaj, brate, evo mi imamo neko mače nešto tu, mi stavimo, mi mačke izlaze na mrežama i to, od kada imamo mače, i super je, gledaj ti mače. Ali, brate, pitaj sebe šta radiš na tom telefonu ceo dan. Znači, možeš da saslušaš jednog Stevena Pinkera, koji je napisao 5 bestsellera, znači neakademski 5 bestsellera, i onda se ti uhvatiš, gledaš gluposti, gledaš neke ratove, gledaš neke stvari na koje ne možeš da utičeš. Da, ali baš gluposti. Niti možeš. I onda ljudi razumeš. Ljudi su jednostavno, vidi, svako pravi svoju sudbinu. Ja verujem u to. Tako da, ono, kako god hoćeš, danas imaš nevjerovatnu šansu da se obrazuješ. I ja znam klince koji niti su bogati, niti, kako se zove, dolazi iz nekih, ne znam, onih backgrounda, ne znam, da mu je deda imao pola Beograda i ta lupetanja. Ali, brate, koji konstantno uče, jer imaju pristup. Danas ti je 98% naučnih radova na internetu. I besplatno. Ukaciš, download, misli, ne moraš da štampaš ništa. Banja. Ko hoće.
E sad, što... Neće ljudi ni to. Zato što... Pa ne moraju. Lenji su. Pa ne moraju kojeg šiša. Pa tako je. Mi smo ta, ono kako kažu, eks generacija koja je shvatila da nam ovaj svet ništa ne duguje i da ne možemo dobiti ništa sedeći na guzovima i čekajući da nam padne. Što biti svet nešto upustiti. Tako je. Slaže, dovedemo i gošću. A, može. Neko ko je sigurno se obrazovao i ko je ulagao u sebe na mnoge načine je moja sledeća gošća. Maja Dimitrijević. Izvoli, Majo. Sad ona je svašta. Da ja ne pogrešim. Bivša šampionka u karateu. To. Dobro. Ako mi ima vaši Geri složi sada, znači obalit će me ovde kao trupac. Ćao. Dobrodošla. Ti nisi prvi put kod nas. Danas pričamo o uspehu sa ženske strane i kako uspeh može imati različite aspekte. Apsolutno, da. Ili imaš dece? Imam sina od 19 godina. Ove godine će 20. Kad si rodila sa 15? Sa 22. Viš, Vlado, kako sam ispoštovala ovu emisiju, čoveče, da budu lepi ljudi u emisiji, a pritom pametni i uspešni. To izuzetno volim i poštujem. Koliko godina imaš, ako nije tajna? 41. Dobro. Pored toga što si bivša šampionka u karateu, imaš veze sa ekonomijom. Recimo, meni je ta ekonomija izuzetno interesantna. Nikad me nije zanimala. Mrzim brojke i cifre. Nekako nisam dobra, odlična sam matematičar. Imala sam 10 iz matematike. Ali to sa tim kamatama i sa tim trte mrte, meni taj aspekt života uopšte nije jasan. Više volim, znaš kako volim Goodfellas film, ljubavi, idemo shopping, koliko ti treba para? Ovo lik. Da. To je jedino ovo što ja znam o parama. Međutim, u nekom trenutku mora da se... Poslala sam mužu jedan gif sa TikToka. Kao žena sluša muža, ono je objašnjava novi budžet kućni koji je on organizao u Excel tabeli. Kaže, and my brain goes like this. Znaš, kao potpuno. To je istina. Ja te Excel tabele prezirem. Ali da nije bilo Excel tabela, ja ne bih uštedila za stan. Ne bih imala nova kola. Hvala ti, Radomire. Jer ja sam jedna rastrošna ženetina, kao i sve žene. E sad, ti si pored karatiste ekonomista. Odakle to sad? Kako to? Pa ja sam završila ekonomski fakultet u Beogradu. Zašto, bre? Zašto ne, na primjer, glumu? Zašto nisi pevačica i zašto nisi bogato udala? Pa nisam se loše udala. Ali volim da imam svoj budžet. Dobro. Kad kažeš nisam se loše udala, je li to znači bogato ili si našla dobrog muža s kojim si mu mogla zajedno da sagradiš život? Pa našla sam ga sa svojih 18 godina, tako da smo zajedno izgradili. Tako je, bre, to je to. To je dobro udavanje. Ne, danas dobro se udati znači naći nekog bogatog dečkića po mogućnosti da nije baš prelep. Jer ako je prelep, kad ta će da te šutne, jer ćeš ti da ostariš. Nego da je malo trbas, da je malo poružan, ali da ima bogato nasledđe, razumeš? I onda si ti kraljica Instagrama. Ima i toga. Pa da? Ne, pa nisi takvog našla. Ne, ja ne. Dobro. Jeste još uvek zajedno? Još uvek. Bravo mužu! Bravo mužu, čestitam! Da, prošle godine je bilo 20 godina braka. E sad, o dobro, ekonomski fakultet završila, ček. Šta si još završila pa si tako uspešna? Ja sam bila profesionalni sportista. Kad sam ostala trudna, mislim, meni je život bez sporta nezamisliv. A bila sam reprezentativac i sve vreme svog bavljanja karateom. Kad sam rodila Luku, znala sam, pošto mi je ostao skoro ceo ekonomski fakultet da završim. Od 32 ispita ja sam dala samo 6 pre nego što sam rodila Luku. Stalno sam išla na takmičenja sa reprezentacijom. I onda sam shvatila kao moram postaviti prioritet. Dete je prioritet svakako. Da se vratim u profi sport, znam koliko to zahteva, a želim i fakultet da završim. Samo sam prebacila, fakultet je sad prioritet. Ko ti je pomogao kod deteta? Mama, tata, muž, stvarno su mi svi pomagali. Svi su stali uz moj cilj da ja završim fakultet. Dobro. Da li je završeni fakultet za ženu sa detetom uspeh? Jeste. Ja isto mislim da jeste. Nije lako bilo uopšte. Ne, nije lako. Ali je Luka sedeo na mom diplomskom. Zato mi je bilo važno da imamo jednog muškarca uspešnog i jednu ženu, zato što mislim da se ženski uspeh razlikuje od muškog. Ne mislim da je ženski teži ili da je bolji ili da je kvalitetniji. Ma kako nije teži? Ok, hvala ti što ti to kažeš. Ja nekako mrzim tu reč. Žrtvovala sam se, znaš, kao ja. Ne, nisam se žrtvovala, nego da li u Srbiji ili u svetu, ne znam, nekako žena kad nešto postigne. Prvo je pitanje da li je neki muškarac pomogao tomu uspehu. Je li ti pomogao neki muškarac? Si muža što je čuo u detu. Samo kao podrška.
Ma svuda je tako, svuda je tako. Znaš, to ti je klasično. I naravno, muškarci neće to da priznaju, znaš. Zašto ne priznaju to muškarci? A uspešni muškarci hoće. Kako neće? To je taj balkanski moment koji ja obožavam. Ma neće da priznaju, to su gluposti, razumeš. Generalno neće. Najteži muškarcu, na primjer, na profesionalnom nivou da priznaju neka žena bolje od njega. To je sujeta, to su kompleksi. Pa ne vidi, objektivno nismo ista klasa u sportovima. Ne mogu ja jedan na jedan, niti ti verovatno da izađeš da se biješ muškarcem. Pa dobro, dobro, tako je. Ali objektivno u svojoj kategoriji teško da bi mogla da nokautiraš. Osim ako udarim prvo. Možda da mu ovo, pa onda malo frci, gotovo. Ali objektivno u tim nekim sferama, biznis sferama gde se trguje, gde ne znam zašto bi žena bila manje uspešna ili manje... agilna, manje... Mislim da su statistički čak i manje plaćene žene, ali tako na istim pozicijama? Jesu, jesu, apsolutno, kako ne, to je 90. To je bio paka u Njujorku, znaš. Mislim, ne plaćene, nego nekad je to... Mislim, to ne... Mislim, vidi, danas je velika razlika. Tad je razlika bila skoro duplo. Nemoj da zezaš. A zašto? U čemu je fora? Zašto? Klasično, nema mizogenija, diskriminacija, klasika. Razumeš, i onda ti ono... I ja se sećam, to je bilo, to je, mislim, ja stvarno, to su horor priče, mislim, ja sećam ono našu ekipu kao, ne, mi ćemo napravimo sastanak, ona mora da ide po dete tad. Aha, znači tempiraju se sastanci kada žene ne mogu da budu prisutne. Da, da, da. Ona ti je konkurencija. Te nervira. Uf, kako me to nervira. Vidi, to je još sad neke druge priče, ne možemo na TV-u, ne smijem. Dobro, pa pričat ćeš mi posle. Pa kao. Doćeš kod Senke da se šišaš, pa ćeš da nam pričaš. To je uvijek bilo tako. Nekako žene se danas bore za to da imamo podjednaka prava i koliko sam ja primetila, žene su često u istim poslovima čak i agresivnije, čak i, kako bih rekla, promućurnije, čak vrlo, vrlo čvrste u nekim poslovima koje rade muškarci. Ili imaš ti takav utjecaj? Možda je upravo iz tog razloga što moraju više da se dokazuju. Upravo, da. Upravo zato. Pretpostavljam da je zato. Jesi ti morala da budeš nekada čvršća od svojih partnera? Ne mislim muškaraca, nego poslovnih partnera. Da. Uvek. Stvarno? Pa ne, ja sam tako. Ne mogu biti drugačiji. Borac, kao što sam se borila u karateu, tako sam se posle borila u svemu. Dobro. Kada sam završila faks, ja sam se zaposlila u struci. Prvo sam, ja sam marketing završila, tako da, ok, koristim Excel tabele sad u svom privatnom biznisu, ali marketing je neka moja ljubav, zato sam upisala ekonomiju. Pa sam onda radila prvo marketingom, pa u banci, pa sad u skupštini. To mi je onako kao posao do pola radnog vremena, do pola četiri. Si političarka? Ne. Ne. Ako neko radi u skupštini, on se bavi politikom, a zapravo nije tako. 500 ljudi zaposlenih kao stručna služba. Da, tako je. A u koja je tvoja struka u skupštini? Ja sam savjetnik u odeljenju za ekonomsko-finansijska pitanja. Znači, kod tebe je lova. Upravo da ostane žena. Čim čujem savjetnik i ekonomija, to je, znači, kod njega. Što ti kažeš, idi kucni. Majo, treba nam ova za to i to. Budi blizu para. Budi blizu para. Ali imam i svoj biznis privatan, to mi je... Ja imam sreću, recimo, u svom biznisu primarnom, koji se zove music biznis, koji je u Srbiji objektivno na jednom nivou koji je daleko od američkog ili čak i od evropskog. Ali imam sreću da misle da sam luda, znaš. Pa me se onda malo i plaše. A malo sam i kao muškarac, malo imam taj. A zapravo ne volim konflikte, ne volim da se svađam s ljudima. Volim nekako da sve nekako na tom ljudskom nivou se završi. Međutim, može to u biznisu uopšte tako da funkcioniš? Može, naravno, vidi. Može i većina stvari se tako i završava, znaš. Ako radiš za normalnu firmu, ja sam uvijek imao sreće, radio sam za super okruženje, super ljudi. Zato i nema te drame, te filmske ludila, svađanja, padanja u nesvest. Mislim, ima drama i kad se nešto brzo dešava, često se dešavaju, bar su se meni dešavale te stvari kada brzo moraš odluku da doneseš. Ali generalno, mislim, kvalitetne firme stvaraju kvalitetne ljude. To je kvalitetne kadrove. I onda je, naravno, nekvalitetne firme... Ono, jednostavno, beži od njih. Znači, beži. Šta je nekvalitetna firma? I kako je provaliti kada ideš na razgled? Pa znaš kako, kad se probudiš ujutru i ne ide ti se tamo, to je nekvalitetna firma. Dobro, ali to može bude povezano sa tvojim poslom što si promašio temu, čoveče. Pa, naravno, vidi, ali najčešće je to, veruj mi, to je okruženje. Znači, imaš dosta firmi gde je toksično okruženje, gde je baš odvratno okruženje. Onda ljudi... Instinktivno im se ne žele, znaš, ne ide ti se u blato, razumeš. I onda to je... I ljudi tu često ne mogu da prekinu. A kada prekineš takav odnos i daš otkaz na takvom mestu, ljudi skoro u 100% slučaja procvetaju.
Zato što gde god da odeš... Pa to je kad sam razvodom nešto, samo da vam kažem. Da, pa gde god da odeš, znaš, kada su onda vidiš da, aha, vidi, postoji firma gde su ljudi normalni, gde su ono kažu dobar dan, ono gde normalno izađu na ručak, ono pomažu jedni drugima, pitaju, znaš, ono kad sednu u toj kuhinji na kafu, nije drama da se radi svaki minut, ili tako. I onda se ljudi šokiraju i onda oni tu procvetaju. Jasno. Znaš, ali ja kažem uvijek ljudima, ako ti se prevrće stomak ujutru, nemoj ni da ideš na taj posao, to je cela poenta. A očito se 90% Srbije prevrće nešto stomak, pošto niko neće nigde da ide da radi, mnogo im je muka od rada i mnogo smo u fazonu. Da li je ta filozofija naša balkanska, valjda zbog toga što imamo to socijalne veze sa svojim prijateljima, ne znam, rodinom i tako dalje. To sam mnogo puta čula na ovim našim prostorima i to je jedna od stvari koja se meni, recimo, kao u balkanskom mentalitetu ne sviđa. Ne mogu ja, ne možeš ti mene toliko malo da platiš koliko ja mogu malo da radim. Da. Ne znam. Jeste, pa šta, to sam čula 1000 puta. Ima, vidi, u nekim momentima možda je to ok rečenici, ja samo mladim ljudima kažem. Znaš, ako si mlad i bitna ti je plata, opasno ćeš da se zezneš. Znaš, ti kad si mlad, ti mora da ideš ono što kažu grlom u jagode, da ideš u ono što voliš po svaku cenu, da ideš da volontiraš ovde, ako hoćeš da budeš, ne znam, kamerman, da se baviš TV-om, dođi ovde, volontira i jedi paštetu, ne znam, i hleba, i to je to, neko će te videti. A te priče, znaš, da kao mlad vrtiš tu priču, znam ja, vidi, naša generacija ovde je strašno, mislim, ja sam 10 godina stariji od tebe, mislim, 72. To je bilo strašno kad je kretao rat. Ja znam ljude koji su ovde jednostavno propali zbog toga, neću ovo, neću ovo, neću ovde. Prošle godine. Ispod časti mi je. I sada niko njih neće. Jednostavno, prošle godine. I to je pakao. Zato što smo imali tu veliku krizu i te velike probleme. Jednostavno, u tom momentu neki se ljudi nisu snašli i nisu iz nekog razloga ovih hteli ni da se obrazuju, ni da rade za sitne pare. Žene, da li i danas funkcionišu tako? Nekako čini mi se da žene koje su samohrane, majka ima ih mnogo, da su spremnije da se bore za, što kažu, parče hleba nego žene koje tek ulaze u neki, ono kao, idem da biram za posao, pa kao, ovo mi ispod časti, ovo hoću da radim. Nekako čini mi se da žene koje su samohrane, majke, daj bre bilo šta samo da imam da platim kiriju ovog mesta. Pa mislim, generalno nije samo za žene, nego kad čoveka potera muka, onda se jače i bori. To je uglavnom tako. Ali jeste to kao kukamo nešto, nismo zadovoljni, svako od nas može da promeni svoju situaciju. Koja god da nam je polazna tačka, možemo svi da idemo ka istom cilju, nismo tu zakucani. Jesi imala ti neki moment u životu kad si rekla, ja ovo više neću, hoću da radim ovo, ja bi nešto da promenim. Meni se to desilo u životu i mislim da sam dobro uradila što sam rekla, ok, hoću da probam i ovo. Konkretno, na primjer, ovaj posao koji sad radim. Bilo mi je zanimljivo da probam nešto novo. Mislim da ceo život treba da se uči. Mislim da ceo život moraš da učiš nešto, bilo šta. Da li ćeš da na neki drugi način umisiš leba, pa i to je okej. Ali mislim da jesi imala ti taj moment. Mislim, ja sam imala preokret u svom životu. Kad sam završila fakultet, ja sam krenula na fitness. Onako rekreativno sebi volim da treniram. A kad je Luka već porastao i krenuo, pošto je Luka bio profesionalni sportista, sad je malo se više okrenuo fakultetu, ja sam onda poželjela da završim edukaciju za trenera. Super. I to kad sam završila, prvo sam radila kod nekog drugog i kako sam videla kako ja nešto ne znam da radim na pola i malo, to je tako krenulo. Ja sam nakon 2 godine, a kad sam upisala edukaciju, nisam imala tu ideju. Otvorila svoj fitness studio. Prve godine je proglašen za najbolji u Srbiji, pun je, a to je neki preokret. Nisam imala ideju da ću otvoriti svoj biznis koji, na primjer, držanje treninga i vođenje fitness studio. To uopšte nisu iste veštine. Tako je, ovo je menadžerski posao, a ovo je kao... Da, tako da ja sam za nekih, od kad sam postala trener, za nekih 5 godina napravila, ajde da kažem, veliki boom. To sadržiš i ti neke edukacije za biznis planove za ljude koji žele da imaju? Ne, ja držim edukacije baš u ovim organizacijama za personalne trenere, ali im predajem marketing i strategiju koliko je bitna za personalne trenere. Zato što ljudi kada dođu kod nas da vežbaju, oni ne znaju šta mi znam. Znači, moramo da imamo 1000 drugih veština kako da ih privučemo i zadržimo. I o tome, to je jako bitno. Isto ko ja sam otvorila studiju, za mesec dana počela korona.
Znači, morala sam zaključiti. Da, ima ti znači, da. Je bilo ja sam lepo spremila biznis plan kao sve da procena da li ko je mogao da pretpostavi to. Da. Ali ja mislim da uspešne ljude generalno razlikuje od manje uspešnih brzina kojom se prilagode. Znači, na problem nema kukanja. Ja sam prešla online i to, snašla sam se, nisam poslovala u minusu u sred onog zatvaranja i mislim da je, zato su mi zvali da predajem. Evo, to nije formalno obrazovanje, te edukacije su mnogo bolje trenutno, na primjer, u odnosu na DIF. I kaže, u Americi to već odavno rade, kod nas sad niko neće da sluša profesora da priča o teoriji ako to nije u praksi uspeo. I onda su mene doveli, molim te, prvi put kad su me zvali iz fitness saveza na nekom kongresu sa međunarodnom predavala, kako napraviti fitness brendku. Molim te, samo ispričaj svoju priču. Nikog ne zanima teorija. Ja to mislim isto za psihoterapeute. Kako idem da me leči neko ako nije sam prevazišao neki problem? Mislim, to je onako nekako... Najviše volim ljude sa iskustvom. Ti si jako lepu stvar rekao u prvom delu razgovora da za uspeh je pod broj jedan potrebna IQ, odnosno ono, intelekt. S tim što intelekt može biti računđijski, može biti socijalni, može biti ovako onako, ali bilo kakva vrsta intelekta mora da se razvija i obrazovanje. Ti si stekla obrazovanje. Ja nekako mislim da je za uspeh i za, pošto svet se menja stalno, mislim da je potrebno da imaš više veština. Da su veštine izuzetno važne. Kad kažem veštine, mislim da je nekad i heklanje veština. Može da spasi život i ti nahrani decu kad dođe korona. Yes. Ili kad... Ali zaista to mislim. I onda se rekla, ja i svom detetu to govorim često. Tebe slušam na biznis pričama kako koučeš ljude i šta im govoriš. Mislim da je važno da i neke svoje talente razviješ i da ih imaš negde u, kao backup za, što ti kažeš, za... Kao zmija, ono, kad se, znaš, kad se izvuče... Svako se... znanje jednom dođe na ja mislim da će sva... Ma uvek, razumeš, znaš, mislim, ljudi se uvek šale. Ja sam imao nekog profesora koji je, ono, ne znam, sa strane je svirao kontrabas, onako, i pravi bez veze, onako, u nekim jazz bendovima, vamo tamo, i onda je uvek bilo to, pa šta će ti to, ti si ono, veliki ekonomista, savjetuješ te velike banke, on kaže, pa vidi, ženu sam smuvao na kontrabas. Ti kaže, pa negi kontrabas, negdje, dum, dum, dum. I kaže, eto, kaže, to je taj skill koji je meni promenio život. Znači, vidi, svaki skill nije u poenta u tome da si ti, da ćeš od svega da napraviš dinar. Tu se ljude zbune. Sad ću ja da, ne znam, naučim da hekla, pa ću ja, ne vidi, nekome je to heklanje sve u životu. Nekome je to hobi. Nekome je to biznis, neko to heklanje napravi pa postane Gianni Versace, pa tako je. Po heklanje, tako, ostalo mi ono mu izgleda ko heklanje naš. Tako da, generalno te stvari, i ovaj kažem, i malo pre si pomenula, danas je to kontinuirano obrazovanje nikad bitnije. Ti kao završiš fakultet, ma to je, ma to ti je danas, to verovatno nije ni 10% u celoj jednoj karijeri. To je postalo smešno. Zato što stvarno, ljudi su konačno prepoznali da, ok, super formalno, ja kažem, meni je bitno bilo sa to koleča ti kontakti, ti drugovi, nego da sam ja sad tamo nešto naučio teoretski. Da. Onda sam došao da radim nešto da mi je praksa pokazala to veze nema s teorijom. Jeste. I to je najčešće tako. I tako u svakom poslu, da. I onda što sam ja skontao, sam kažem, aha, sad ću ja da doktoriram teoriju, a ću da znam i praksu. I onda postaneš, tako postaneš, da kažem, kralj svog domena. Znači, postaneš apsolutni ekspert u nečemu, u nekom segmentu koji te... I to mene zove... Ja sam rekao, sve ću znam teorijski ovome, apsolutno sve. I onda ću u praksi isto to da primenim, sve ću znati. I onda kada spojiš to dvoje, ali to je... Danas gomilu tog tradinga radi veštačka inteligencija. Mene danas klinac, evo, pecka neki, nešto preko neki mreža, neki mi model šalje i ja gledam, ne mogu da verujem što je naprijed. Tu, evo ga u Beogradu. Treba im investitori. Klasika. Dakle, javite se ako imate 2 miliona više. Ne dinara, eura. I znači, sad je on meni poslao neke skripte, sad ja to moram sednem, ja to moram da naučim, šta on to kucko tamo, da bi predložio nekom investitoru da u to uloži, jer super ideja, ja to prostim, kažem, evo ti neki klinac tamo i on nešto sada napravi neki skandal s tim parama. A tebe niđe nema. Ode, pa da, i onda ovi kažu šta ti radiš, šta ti to pogleda, jesi ti to... Mislim, lepota tog nekog mog posla. Znači, i ti moraš stalno da se edukuješ u zapravo. Ja se edukujem svako jutro, nema svako jutro. Ja znam tačno jutro šta ću da učim, svako jutro. 6.00, taf. Budiš se u 6.00. Niga, taf, ajmo. Da li je za uspešne ljude, stvarno, to sam čitala ove, recimo, vrlo su važne te rutine dnevne, da u isto vreme ustaju, da nameste krevet,
Kažu, kakva ti je soba, takva ti je glava. Znači, je li to stvarno to? Pa vidi, ja se budim rano ceo život. Generalno i dan dana se budim rano i meni je to... Ja, verovato, postoje ljudi koji mogu i drugačije, ali meni je uvek cilj da sve završi pre 9. Sve obaveze pre 9. I šta onda radiš u 9? Libero. Stvarno? Jel treniraš? Kafić, golf, kafana. Eto, vidiš kako može se žive fino. Samo ustani u 6. Ali ustani u 6. Pa da, nemoj gubiš vreme. Vreme je novac. To često zaboravimo. A ovde na Balkanu naročito čekaj polako. Pa vidi, isto ja kažem, uvek. Ja kažem, evo sad imam 2 sina, 10 i 13. Ja se kažem, vidi, macane, nema ja problem, dođeš u 6. Ali ustani u 7. Tako je, ako umeš da legneš kasno... E, to je muškarčina, kralju. Nije meni muškarčina, dođeš u 7, spaš do 3. Ti si za mene miš. Tako je. Meni imao sam jednog šefa, on te kaže, momci, evo kartica, evo sve, 7.00 ovde. Obrijani, očešljani u odelima i sve da grmi ovde. I onda mi u 6.45... Centrirate! Centriraš, ali, brate, nacentriraj. Ali nemoj da mi spavaš do 3 i da mi pričaš da si faca. Nisi faca, brate, ti si miš. I dobra, ajde sad ovako jedno, kako bih rekla, pitanje koje zamislite. Sad držite predavanje, recimo TED Talk. Imate predavanje i treba da date ono esenciju uspeha, šta je danas uspeh i kako je najpametnije i najbolje postići uspeh. Gledala sam da onog Simon Sineka i tako dalje, mnoge neke interesantne ljude koji imaju svoju ideju o tome. Ali šta bi ti rekao da držiš tako odgovor i da su ti sad tu neki klinci koji su treća, četvrta godina faksa, pred nekim diplomskim su ili kako se ono zove posle, one postdiplomske. Šta bi mu rekao? Šta je potrebno da bi napravio suštinski uspeh u onome što... Jednu stvar. Da se dobro oženiš ili udaš. Dobro. Da ti partner bude podrška, verovatno. Ne mislim na ne. Da ubodeš partnera s kojim ćeš da ostaneš, ako je moguće, do kraja života. To ti je krucijalno. To ti je krucijalno. Sve drugo je sekundarno. Ja mislim da je to tako, da je taj aspekt emotivni vrlo važan. To je najbitnije, sve drugo ti pada u vodu. Šta ti vredi ako se budiš kako ne valja? Ništa ti ne vredi. Šta ti vredi pare i drugovi, i prijatelji, ništa ti ne vredi. Budiš se nesrećan. Ma, budiš se mizeran. Stvarno? Apsolutno. Kažu da, gledala sam i to, da, te neke ultra giga mega poznate i bogate ljude, da je to naći ženu kvalitetnu s kojom ćeš moći zajedno da gradiš i u kojoj imaš poverenje dovoljno da ona nije tu iz nekog interesa, da je to kruna svakog uspeha i da su to sigurno doživotno uspešni ljudi. Jer za mene, recimo, lično, ako mene pita šta je uspeh, ja mislim da za mene je uspeh biti srećan u onome što radiš. Da, i za mene. Jeste. Zato što ako to mnogo voliš da radiš, mene je to bar vodilo kad sam otvarala fitness studija, kad bi nešto radila iza džabe, nikad nisam vođena bila novce. Koliko sam putavo radila za džabe. Da, da. Kad me to toliko radi... To znači uputi se ka tom cilju i gazi. I ja mislim da je mnogo bitna hrabrost. Ja bi to sigurno stavila pod broj 1, zato što mnogi ljudi imaju znanje, ali samo nemaju petlju da krenu. Ja sam mnogi ljudi koji su, naprijed, meni bili treneri... Da, često to stavljaju u istu kategoriju. Pa dobro, i to je okej. Znači, terala da otvore svoje, imaju znanje, imaju sve, ali nemaju petlju da to urade. Znači, potreba rizika. Boje se, nema u zoni komfora ništa. Mora se izađi iz zone komfora, da se bude hrab. Da, kažu da sve što najbolje za nas van zone komfora. Pa sigurno, da. I moramo biti disciplinovani. Ja sam to stekla u sport. Disciplinu, baš briga da li si noća spio do nekada. Disciplinu boli uvod, ali te mrzi da ideš na trening. Mislim da je disciplina najbitnija za sve. Jer mi kad imamo disciplinu, mi se onda i edukujemo, i ustajemo, i radimo. Sve drugo što postižemo, postižemo ako smo disciplinu. A ako si umetnik? Kako budeš disciplinovan umetnik? Pa čekaj, pa znaš ti kako je teško disciplinovati umetnik? Idi u Hollywood da vidiš kako su disciplinovani. Jel da? Pa kao. Stvarno? Da. Šta je to tamo što si najgore, što si video? Pa vidi, kažem ti jednostavno, jako su disciplinovani u tim prevarama svojim. Dobro, to mi je jasno, uzimanje love, to im je disciplina vrhunska, sve ostalo. I generalno, pa vidi, kažem ti, to je mnogo velika stvar. Stvarno sve lažno, toliko koliko izgleda lažno. E, jeste, baš Hollywood je baš takav nikakav, da. I ljudi su tamo katastrofa. Zato što spremni su na sve. Mislim, to je industrija, zato kažem, za moju industriju uvek ono, kažem, kakvi, to je glupost. Mislim, mi imamo i neka, da kažem, i sve te banke mnogo rade za svoje, mislim, da kažem,
u društvenom nekom aspektu taj društveno koristan rad i sve to. Ma kaki tamo, Hollywood, to je samo uzmi lovu, proguraj svoj film, svoj projekat i da crkne ceo svet. Beskrupulozni. Beskrupulozni, da, da, da. Ne, ne, iskreno, ja sam među umetnicima, ja kažem... Nagrabusio. Pa vidi, najbrutalniji ljudi. Najbrutalniji ljude kojim sam upoznao su umetnici, nisu biznismeni. Daleko, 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 daleko. Šta ja sad kažem, novo, neopojma. Sreću pa se danas voditi. Da, da, da. Vidi, to je moje iskustvo. Ima raznih iskustava. Da, nekako umetnici misle da imaju prava da budu haotični. Da, da, da. Ono što umetnik sebi da za pravo, pa to ti 90% ljudi se ne usudi. Jeste, tu si u pravu. Tu si u pravu, zato što za umetnost ne postoji konkretna škola i nekako naša evaluacija je najčešće u rukama posmatrača, a ne konkretno konto na računu. Ja znam da recimo da moj posao u smislu pevanja, mene izuzetno i dalje loži i zato ga i dalje radim. Strašno volim kada stanem na binu. Mnogo puta sam i mnogo koncerta odradila za ništa. I to ne zato što sam očekivala uslugu za uzvrat, nego jednostavno mi se tako htelo. Može mi se, hoću. Nekako imam filozofiju da u životu moraš mnogo da daš i da prvo moraš da daš da bi ti se vratilo. Da. Kada si otišao u Njujork, da li si ti imao taj osjećaj da moraš da daš svoju energiju, svoje znanje, svoj trud da bi dobio sve ovo što si dobio sada? Mislim, nisi dobio, zaradio si, stekao si. Ne, ba, hvala Bogu, ma vidi, dobio se tu mnoge stvari, znaš, da se ne farbamo. Vidi, moraš da daš sebe. I onda ono što sam tamo naučio kod njih je, oni imaju neverovatan taj sistem, pored toga, da kažem, brutalnog društva, imaju neverovatan sistem pomaganja jednih drugima. Znači, oni se jako brzo, kao kad donesu neku odluku, oni se jako brzo organizuju nekome da pomognu. Nema neke filozofije. Ja sećam, to je bila neka crkva, mi smo otišli tamo, tamo je njihov taj pop izašao, imamo tu neku ženu, ne znam, neka tragična priča, muž, gluposti, ovo, ono, sad šta treba, treba stan. Oni su tu odmah na licu mesta, daj lovu, vadi lovu, daj ovo, a ja imam tamo stan, ok, 6 meseci, nema auto, ova ima plat za automobile, daj, treba još 2000 dolara. I, na primjer, taj aspekt se kod njih meni sviđa, idi tamo tom čoveku lično pomoći. Znaš, nemoj kod nas to nekad je gledam. Taj osjećaj za zajednicu, je li to? Pa kroz institucije, pa moramo ovako, pa moramo tamo da damo. Čoveč, jedno ti je osoba tamo, idi joj pomozi. Ako ti je do pomaganja. Tako je. Tako je. Mi imamo više osjećaja da pomažemo kad pošaljemo poruku na 30-30. A čak ne pošaljemo poruku, nego samo kao repostujemo. Kao evo, koliko sam učinio ja od sebe da osvestim ljude da ovom detetu ili ovoj osobi potrebna pomoć. Pošalji lovu, mislim, to je to. I to je jedina pomoć zapravo koju u tom trenutku možeš da daš. Kada je uspeh u pitanju, često ovde na Balkanu imamo taj neki, kako bih rekla, postulat, znaš, ja sam majka, to je uspeh sam po sebi. Molim te, elaboriraj. Pa uspeh je, ali meni to nije bilo dovoljno. Svako nek živi kako želi. Naprimjer, ja konkretno nije bitno da li imam uspešnog muža, ja želim da imam svoj budžet. Meni to čini zadovoljstvo. Ja tako strašno volim, inače utičem na žene. Toliko, nekako za muškarce podrazumevam da to treba, ali mi je toliko... Šta se podrazumeva da treba? Da budu uspešni, da budu ambiciozni. Ali to je fluidna stvar. Znaš, uspeh i posao su fluidne stvari. Nekad si gore, nekad dole. Ali kad je neko ambiciozan i kad zna kud ide, verovatno će tu i stići. Tako je. Stići će donekle. Meni je, na primjer, žao, ja predajem malo, eto, kao je oko žene, predajem na tim seminarima fitness preduzetništva. Ima puno žena u fitnessu, a jako malo u fitness preduzetništvu. Jesu to različite veštine u odnosu na držanje treninga, ali žao mi je zašto toliko muškaraca se time bavi, a sigurna sam da bi moglo i veliki broj žena. I nekako volim da podržim žene, da budu svoje, da ne zavise ni od koga. I bit će mnogo srećeni sa svojim partnerom. Mnogo. Ma da! Kakav je to život da ni sa kim nisi ništa u životu, da sa nekim s kim živiš ništa ne sagradiš? Pa to nije, mislim, meni to besmisleno. Pa mnogi eto imaju takve želje, što bi ti rekla na početku. Da uskoče, da naprave sebi ovo. I misle, to je sreć. Razgrnula sam sve, e sad sam ja ovde. Ja sam najveće zadovoljstvo svoje postigla
kada sam počela dovoljno svojih para da zarađujem, da više ne moram nikom ništa da tražim. Kupim šta mi se kupi, idem gde mi se ide. Znači, to za zadovoljstvo ne može niko da mi da. I bilo koji moj rezultat, to ne može niko da ti završi, ne može niko da ti kupi, da ti pokloni. To samo čovek koji ostvari neki uspeh, kao kad sam osvajala nekad medalje, stalno nešto, kada održim dobro predavanje, evo sutra ujutro držim, to je to. Ali ja sam također, recimo, pored toga što ja volim da zaradim i volim da sam uspešna i volim da sam... Ja strašno radujem muževom uspehu svakom. I volim da učestvujem u njemu i volim da mu kažem svaka čast, ovo si fantastično uradio. Je li to to? Je li to zapravo, o što si rekao, partnera da nađeš koji će da te podrži? Pa, apsolutno, vidi. Znaš kako, 100 ljudi, 100 ćudi. Ljudi su različiti, on me odgovara ovome, on... Ali je bitno da to dvoje ljudi, da se oni uklavire kako treba. Znači, da oni budu podrška jedna... Šta god to značilo za te dve osobe. Jasno. Mislim, mi smo svi ono unikatna dela, što kažu. Tako da ti u svom odnosu sa svim ljudima, sa celom planetom, ti si jednostavno drugačija, takva si kakva si. E sad, još kad imaš kombinaciju još drugog homo sapiensa, znači, to je unikatna... Veza. To je unikatna veza, neponovljiva. I znači, izuzetno je bitno da ona bude u životu kvalitetna. Mislim, ja o tome pričam. I onda uvek kada klinci očekuju neke fenomenalne savete, ja vidi, ako nađeš pogrešnu ženu, mrtav si. Magon to. Tačno. Ćao. Nebitno ti sad možda budeš gazilioner, možda praviš ovo, možda praviš... Ma, mrtav si, čovječe, ćao, doviđe. Ako nađeš pravu ženu, vidi, možeš da odeš u poslednje selo, boli vas uvo, da živite u 20 kvadrata i da bude banja. Kako žena može da napravi milionera? Tako što se uda za milion. Za milion, da. Ne, pa ja zaista mislim da jedan dobar spoj partnerski, da je to uvek nešto kao... Da se ta energija, što bi ti rekao, eksponencionalno množi. To važi i za prijatelje. To važi i za ljude, kada sretneš ljude koji su generalno zadovoljni, da kažem, znamo gomilu ljudi koji su nezadovoljni, je tako iz 100 razloga. Kad zagrebeš, skoro uvek je srž u tom odnosu s partnerom. Znači, tu je srž. Znači, tu je. A često čuješ jao posao, jao politika, jao ovo, jao Putin, jao baba, deda, svi. Nije. Srž je u tom problemu. Ja svaki put kad su neki moji prijatelji imali probleme u životu, kada zagrebemo iza... Odnos je taj. Taj fundamentalni odnos je, nije uvek, naravno, čovjek se razboli, nešto se desi, gluposti, ali u tome je srž problema. Ja kažem, kada vidiš zadovoljan par, skladan... Dobro. Da si vidio nekad nesrećne ljude? Ne. Ne. Pa znači, to ti je... Meni je uvek logika govorila, znači, ja sam filozof, ja uvek tražim jednostavnu logiku. Pa znači, u tome je sreć. Znači, u sreći je dobar brak, dobra porodica, sve drugo je... Asistencija tome sve. Jer ja kažem, ja poznajem mnogo bogatih ljudi koji su izuzetno nesrećni. Da, stvarno. Pa zašto nemaju taj moment života, nemaju kvalitetno izgrađeno? I onda ti ništa ti drugo... A koliko to ove socijalne mreže i te... Ma isto je sve, ljudi su uvek iz socijalne mreže. Ma da, ali to nekako sad čim se podgrava, ti imaš sada master kao must have je da imaš dobre fotke, da si putovo tu i tu. Pa da, evo ja, moja žena, sedim ujutru i umiramo smeha, smijemo se ljudima kao vidi ovog idiota kralja, vidi ovog... Koliko ste vas sve u braku, ako nije taj? Mi smo u braku sada, evo, koliko, 15 godina. I smevamo to, naravno. A znamo... A znamo pozadinu tragičnu za mnogi od tih divnih slika. I obično te divne slike se završe u nekoj kataklizmi, razumeš ono. Tako da to je, ali to je fundament. I onda ja kažem, ja svaki put, ja znaš koliko sam ja nesrećih ljudi, super, kako biznis, super, sve super, sve super. Šta ti onda, koji ti andrak onda? I onda ti kad zagrebeš, vidiš da je problem. Problem je u toj osnovi, a osnova je porodica. I tu je ljudima problem. Mislim da da. I onda taj posao, uspeh... Mi smo zapravo, pored socijalnih bića, mi smo emotivna bića. Pa kako nismo? Pa prvo smo to. Pa prvo smo to. Pa tek smo socijalna dala. Ovo smo sigurno. Ovo sve drugo je diskutabilno. Da li ti, recimo, oboma, kada imate neki novi biznis, da li se oslanjate, što kažu, na svoje šesto čulo, na taj emotivni odgovor na svoju ideju? Ja se često na to oslanjam i retko me to šesto čulo... Odnosno, ta moja emocija prema tome što bih radila, retko me prevarila. Odnosno, prevarim se samo kad uključim isključivo i samo raciju. Ja sam Excel tabela više. Ti si ta, ja. Ja imam, na primjer... Ti si umetnik za neke druge stvari, za brojke. Ja moram kao umetnik, moram ipak da uključim. Viš koliko mi prije da izgubim pare. Samo njih pamtim. Samo su mi ovde. Nervirati kad izgubiš ovo. Dočekat ću ih negde.
Jel da? Da. Da. A ti jel osjećaš, imaš taj? Ja imam, pratim svoj osjećaj, ali nikad sam osjećaj. Onda, kada dobijem taj osjećaj, bitno je pogoditi pravi tajming za nešto što želim. A za to prvo uradim Excel tabelu i business plan. Da. Tako da. Ovi Excelaši. Čeče, evo treba Radomir da sedi ovdje sa vama, pošto on to voli. Čekaj sad da ti objasnim. Pa je otvorio ovako Excel i kaže, moćiš li mi reći, izgovoriti, ne zanimam, prvo ne vidim, očuravila sam, nema me maltretirao sa tim Excel tabelama. Ne, ne, on to sve ovako. Evo vidiš ovdje žutom ti je ovo, ja se mislim, jo, druže, reci mi, izgovori, nemoj da me maltretira. Gde ono zeleno? Na kraju zeleno je bilans, znaš. A meni mozak, taka, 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 znaš, to je to. Suština svakog ljudskog bića je da napreduje. Ja nekako to tako vidim, trebalo bi da bude. Šta je tvoja vizija tvog ultimativnog napretka i uspeha do kraja života? Moja je, recimo, da imam neki stančić, znaš, negde pored mora, mali, da ne moram mnogo da usisavim, da se maltretiram, da imam neki stalan priliv novca od koga mogu pristojno da živim i da radim kad ja hoću i šta ja hoću. To mi je super. Ne sanjamo milionima avionima, kamionima, moram to da priznam. Ti? Samo piskarenje. Samo da piše. Da piše, voliš da piše. To je to. Je li izašla ova knjiga ili tek treba da izađe? Ma, izašla knjiga. Izašla odavno. A ove, ili pišeš neku novu? Da, pišem. Pišem sada novu, pošto je ovo roman, sljedeću pišem baš ovo, to ono što mi što kažu ovi klinci traže. Ali imaš klinci kao publiku, to me zanima. Imam, bre, imam mlade ljude i ja sam raspamećen, iskro. Ja sam uvijek pratio trendove mladih ljudi, jer tu je budućno, tu je ono što se dešava. Da, imaš tu energiju mladog čoveka, to je to. Tako da ne prihvatam te priče koliko oni. Mislim, oni čitaju više i obrazovaniji su, bolji su od nas po svim parametrima koje možeš da izmeriš. Ne govori to glasno, ne smemo da ih hvalimo. Da, ne smemo da ih hvalimo. Deco, nemoj samo i nemoj... Da, zato je volao ono moju zivu da ne slušaju roditelje, što bi, mislim, kažem. Roditelje slušaju ako su pametni, ako nisu, nemoj da ih slušaju. Tako je. A knjiga je izašla, knjiga je super prošla, super prolazi. Mi smo na trećem izdanju, evo, posle dva meseca. Tako da, to je sad je aktualno. Taj ChatGPT je probudio ljude, zato što je svima stavio veštačku inteligenciju u ruke, pa onda bukvalno ljudi od 7 do 77 to čačkaju. A kod mene se jedan takav ChatGPT budi, onda kreće haos. Znači, pišeš novu knjigu? Da, pišem novu knjigu, ona će biti o investicijama, ona će biti više... E, tu ću ja da pročitam, da naučim nešto. Biće udžbenička onako više, ali će biti napisana na interesantan način da svako može da... U šta misliš da je sad najvažnije i najbolje investirati lovu? U veštačku inteligenciju. Jao bre, ovi sa veštačkom inteligencijom, ja bih vas... Pa to ti je trend, nema tu. To je to, a? To je to, nema. Sljedećih 10 godina samo to. Šta ti kažeš? Pa ja sam nekako osjećam u tim godinama kad treba da radim sve više i više. I uopšte osjećam to kao da sam tek krenula. E, pa dobro, ja sam tek 41. Tako da nekako bi da iskoristim ovo, osjećam se da sam tek krenula. Ne želim sad da stanem, ni da se smirim, ni ništa. I mislim da mi je sport baza, a nekako sve više se okrećem ka biznisu i imam neku viziju da bi se sve više okrenula ka tome. Taman da spojite svoje dve velike ljubavi, sport i biznisa. Hoćete da dođete opet ti kad još ima novu knjigu, a ti kad još ima neki novi projekat da pričamo o svačima. I da mi doneseš ponovo knjigu. Ovo ću da pročitam, zanima me. Evo, pa donosim jednu tebi, jednu Maji. Hvala. Hoću da vam se zahvalim na ovom današnjem razgovoru. Bili ste fantastični. Nadam se da su gospođe i gospoda i klinci koji su ovo danas gledali nešto naučili od nas. Nadam se da jesu. Mislim da više od tebe uče sa ovih Instagrama i raznoraznih tvojih... Kako brzo se bogati. Kako brzo da... Nikako. Nikako brzo. Evo, lepo mi je Vlada rekao, ne ložite se. Što reče ovaj jedan Amerikanac. Deco, ne treba nam više influencera. Trebaju nam lekari, vodoinstalateri, keramičari. Manite više influence. Hvala vam puno, bili ste fantastični. Hvala tebi. Idemo, vodim te na šišanje. Besplatno, Senka će u crči od sreće. Hvala vam puno, idemo na reklame pa se vraćamo sa drugom temom.